Danas igramo FC25, ali smemo samo da šutiramo van 16-terca. Ako slučajno damo gol unutar 16-terca, poništit ćemo ga tako što ćemo sami sebi dati autogol. Igrat ćemo 3 utakmice i za svaku pobedu otvaramo po 10 pekova. Da li ćemo uspjeti, ljudi moji, sa long šutevima? Ajmo da vidimo. Imamo fantastične šutere Cristiana Ronalda, Bellingema i Griezmana i nadam se, ljudi moji, da idemo danas na 3 pobede. Biće jako teško jer korneri otpadaju, penali otpadaju. Biće ovo jako zanimljivo. Protivnik broj 1. Au, ljudi moji, kakav tim, biće teško. Čekaj bre, samo van 16 metara. Oh my god, ovo će biti preteško. Ej, gdje si pošao? Alo, gdje ćeš? Gdje ćeš bre? Evo ga. Rodrigo! Bio je to prvi pokušaj. Griezmann! Dobar udarac. Čekaj bre da centriram ovdje. A da, ja ne smijem da dam glavom u 16. Okej, mora lopta van da ide. Opa, ajmo. O ne, napravi kontru. Dobro, ovo je lud, brat. Griezmann, van 16-terca je bilo, ali ništa. Rodrigo, centar šut. Jao bože, ne smem. Ajde, šuti odatle. BOM! Daj ga bre, mali. Daj Ronaldu loptu, on ima udarac bre iz daljine kao zver, brat. Daj Ronaldu loptu. Čorak. Ronaldo. Cristiano! Kakav šut, brat. Au, kakav volej Cristiano Ronalda. Ajmo lopta nazad. Martinelli je jako brz. Alo, nazad, prijatelji. Pa kako ja mislim danas da pobedim, brate? Pretežak je challenge, ljudi moji, da postignemo gol. Griezmann! Da sam smeo napred da idem, ovo bi bio gol. Da sam smeo napred, samo da idem. Gospodin Bellingham! Ostaje 1-0. Čekaj, ajde centar šutat van. Okej, dobro. Jo, šta dobro, gledaj šta uradi. Dobro je, lopta za Bellingema. Bellingham! Šteta. Ajmo! Ide Neymar. Neymar Junior! Predaleko je ovo bilo za njega. Ajmo, drugo poluvreme je tu. Idemo jedan golčić da damo, ajmo. Mora, jedan van 16. Bravo. Neymar! Joj, da sam smio samo da uđem unutra, pao bi gol sigurno. Lopta za Ronalda. Ronaldo! Bolje da sam unutrašnjom, brat. Ajmo ljudi, sramota, jedan gol danas da se ne da. Ajde, jeste van 16, ali mora, ajde. Lopta. Cristiano! Pa bote, pogodi kontra ugao koji ti je klinac danas. I evo ga Carvajal. Pa ljudi moji, koliko mi danas nemamo sreće. Bellingham! Pa ljudi, koliko šansi vam treba da date prokleti gol. Udari ga. Joj, brate, 2-0, čekaj da uvedemo Šukera. Pa daj Mesija da ubacimo. Ajde da probamo sa njima. Ajmo ljudi, ajmo, ušla su ova dvojica, sad će da bude bolje, ajde. Griezmann. Šuker! Joj, pa nemoguće, danas stvarno nemamo sreće. Pukla je prečka Šukera. Ništa, pukli smo, idemo na meč broj 2. Da vidimo koji će golman primiti gol sa 30 metara. Donnarumma, verujte mi, bit će tako. Pa da li smo mogli malo sličnije dreseve da uzmemo, a? Neće se znati ko pija, ko plaća. Idemo, ljudi moji, ajmo danas, mora jedan win. Hoću da otvorim tih 10 pekova. Ide Ronaldo. Previše ambiciozno. Ronaldo. Bellingham. Jao, idi bre u klinac. Ronaldo. Brate, pogodi jednom. Bellingham.
Griezmann! Pa ljudi, šta je ovo danas? Alo, nemoguće, brate, ne mogu da dam gol. Chouameni! Chouameni! Joj! Pa dokle danas da gubimo, brate? Ne vredi, neće nas gol, pa neće. Ajmo ljudi, ajmo u napad, svi. Svi u napad, idu 2 gola, van 16, sad lagana 2 gola. Bellingham! Ovo je nemoguć challenge, ljudi moji. Griezmann! Gol! Bilo je 20 metara, ljudi moji. 1-1, da li je moguće? Griezmann i to desnom nogom. Otkud Griezmann desnom, ljudi moji. Pocepao je golmana. 1-1. A znao sam da Grizalica može ovo da uradi. Znao sam da Griezmann može, ljudi moji, ovaj challenge da odradi. I nema niko drugi osim njega. Griezmann! Dobar udarac. Neymar! Lep pokušaj. Chouameni! Palte! Ja sam mislio pade, brate. Ja sam mislio parabola i pade. Chouameni! Verujte, ovog čovjeka mogu da pobedim danas. Neymar. Lep dribling Neymara. Unutrašnja! Sine, jesi doručkovo danas, šta? Bellingham! Pocepaj ga, bre! Van 16! Bilo je van 16, ljudi. Nije bilo unutra. Rüdiger! I onda opali. A ne! A bilo je u 16. Pa kako okasti ta 2 koraka, prijatelju moj? Sad mora da ide autogol. Ajde, pustam te. Ajde, sam. Pustam te. Čekaj, brate. Moram ja da ga metam. Jel moram ja da ga metam? A brate, kako nije ranije šuto? Jel moguće ovo? Ajmo ljudi, da li je moguće? Ronaldo pa opali malo pre 16. Bato moj. Ne! Pa ne više da se odbija šlopta, prokleto. Ajmo ljudi, molim vas, pa ne mogu da gubim 5 mečeva za redom, brate. Pa ne! Kako sam opet okasnio? Daj mi loptu, vamo, dam autogol, brzo bre, daj vamo. Ajde, daj ga ti, ajde, prođi, daj go. Ne vredi, brat. Ja rekao sve da šutem i oni puste 2 koraka unutra, uđu u 16 i moram autogol da primim. 2 autogola su morala da padnu na ovom meču, jel moguće ovo, brat? I ovoga puta nije u 16, ali sad ne može ni gol da da, prijatelj. A daj, brat. Ajmo na treći meč, brzo. Da vidimo ko će primati mnogo golova. Kakav tim. Joj, kakva odbrana, brate, pa ja ovdje ne mogu da prismrdim. Ajmo! O! Ajmo, krećemo drugo poluvreme. Ajmo, moramo da pobedimo ovog protivnika, iako je najjači od svih do sad. Kakav promašaj, braći, jel moguće ovo? Ne! Bravo, golmane! Ajmo! Opa! Joj, kakav udarac Bellinghama. Jedva je golman sačuvao svoju mrežicu. Opa! Pompa Bellinghama! Kakav odvratan meč, ali vodimo 1-0, van 16 metara je bio gol. Bellingham, protivnik je mnogo bolji od nas, ali vodimo 1-0. Jo, op! Ronaldo! Kako je ovo bilo blizu? Ne! Nemoj unutra, brate, ne treba nam gol. Nemoj, Ronaldo, molim te. Ronaldo. Bellingham, još jednom Bellingham puca. Kraj utakmice, sviraj. Sviraj, sudija. Čekaj, pa ja ću centriram ka golu, ajde. Alo.
Sudija! Bellingham! Završnica Bellinghama 2-0, van 16, tako je bre, idemo da otvaramo ljudi moji 10 pekova. Ljudi, Bellingham 2-0 i dobili smo da otvaramo 10 pekova. Ajmo da vidimo da li možemo dobiti nešto dobro za ovaj pretežak challenge Espino. A jel moglo nešto bolje, prijatelji moji? Ajmo ljudi, pek broj 2 mora biti nešto mnogo dobro. Monday, Tuesday, Wednesday. Zašto sam se ja mučio, brat? Pazi sad ovo. Treći pek. Ovdje, ako ne bude nešto dobro, ja ne znam gdje će. Ovdje smo dobili stadion i McAllistera na 7 utakmica. Dobro, nije loš. Ovo je jedan od boljih pekova koje trenutno imamo. Bravo za Bellinghama, svaka čast. Saloman 89 pace. Slatka glavica, ali ide na quick-sell. Idemo na pek broj 5. Ajmo da vidimo sad nešto dobro. Pa da li je moguće po drugi put dobijamo ovog brata što ima friz na stranu. Opet ide na quick-sell. Pek broj 6. Ajmo da vidimo. A da li možeš da mi iznenadiš jednom da bude nešto dobro? Iznenadilo me, 52 pace. Ovog lika mogu da pretrčavaju čak i golmani. Ostalo je još samo malo pekova, još 4 komada. I ja se nadam da ćemo danas dobiti nekog dobrog fudbalera. To sigurno nije ovaj dečko. Ajmo sad, ajmo, eci peci pec, ajmo ovaj treći. O, ljudi moji, Juan Garcia. Pa mogu li dobiti bar nekog igrača koji je preko 86 ocena, batu? Šta je ovo danas? Ne pitam za cenu, ništa nije skupo, kad kraj sebe imaš Sugavaru. Mene danas baš neće. Ali hoće me, ljudi moji, coini. Quick sell. I posljednji pek za danas mora neki dobar futbaler. Alderweireld 50 pace. Ruku pod ruku sa Donarumom. Nije brži od njega. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Bellingham 10 pekova je otvoreno. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!